Posebno mi je drago što sam dio Blaze Food večere s porukom, ajmo reći na neki način humanitarnog projekta, jer u biti na jedan drugačiji način je koncipirano. Super je to što imamo ponovo u ovom ludom tempu života pozvati ljude, što svoje, što ljude s kojima se uopće ne poznajemo i da u stvari dobiju ljudi dojam o tome kakvi smo u stvari mi kao osobe. Sam se ja danas odvažila da ću malo čak i posluživati ovu večeru. I kad je bilo pitanje kome da idu donacije, onda nekako jako volim ravnateljicu Nazorove Jasnu Kelavu i onda sam rekla ajmo to napraviti za klinice. Ne, ovo se moglo protumačiti da se ljudi vole družiti s nama i da ljudi vole pomagati drugima. Tako je. I nama. Ja toliko volim kuvat da ja samo čekam poziv. Ozbiljno. Spojiti hranu koju obožavam i pripremati jest sa nekakvim dobrim ciljom, još kad su u pitanju djeca, tu ste me takli. Srce je na mjestu. Luka i ja smo vam samo htjeli zahvaliti što ste došli i uveličati ovu lijepu prigodu. Drago nam je da ste se odlučili družiti sa nama. Nadam se da smo vas dobro poslužili i da ćete uživati u svojoj večeri. Šta za vas recimo znači sudjelovati u jednoj ovakvoj priči? Pa kao prvo, znači čim je humanitarno, odmah je, znači nekom pomažemo i u biti poznavajući tebe, prateći tebe i gledamo, voliš pomoć svima, onda smo naravno i mi u tome. Kakva je klopica? Savršena, ova juha od rikole je stvarno posebna. To je od rikole bila, da, unutra je grana padana i... Rikola, da, baš onako predjelo? Jako, jako dobro.